Samo mina jedna je glupa. Jeba, Alec, vesel quiz, a jebo lika. Ko nema ga? Čekaj, ovaj lik ovdje pobedio šta? Pago, šta gori? Ko nema ga? Šta imaju? Šta vas kopio pobedio? Ajde idemo, ajmo dalje. Scorpio da vrstu tamo. Ajde pe. Jao kverti, jebala te bazuka, znači. Aj je retarda, znači. Alo, gdje ste ja, kažem, ajde ovo ne. Što je tada plada bazuka? Ajdi, 28! Taj bot koji pita je to zapalio, jebim ga usta. 28! Kurcu ti nosam. Ajmo. Vidi, ovi se puce međusobno, jebim ih usta. Ovo je svatvac pobedio. Ajdi, 24! ID 5. Ko će pobediti, Quarto ili Imro? ID 5. ID 5, joj. ID 5! Šta on radi sad? Ko je vama djavo jebote? Alec, smiješ. Ko s kim sad? Pa ti i ja, jedan na jedan. Marš bre. Ajdemo, helper se drži za sad dobro. Ajdemo dalje. Opa, ovo je mrtav. Ovo je mrtav. I ovaj konj mora da ga uništi, znači da ga dokreće, on mora, znači... Dobro, za sad prošli... Pero, Refa i Klincu za sad prošli, pa dobro. Ajde, ali, stira se! Šta? Šta ja da radim? 18! Brate... Ti si izgubljen, halo? Znaš ti koji ste, ajdi? Ajde, aj, ti se, 47! Tako, vidiš. Vidi ga što ima skin ko ja. Da vidimo, da li će pobediti Fenix ili, kako zoveš, Rozi. Evo ga ovaj admin level 2 Jovan Kolesto leti, nabijem ga na kurac. Da vidimo, Rozi. Mark, kreći sam prošao serva, se ne pa. Au, Fenix pada, Fenix pada, au. Razočarao si me, Fenixe, nema ništa. ID 93. Šta je ovo bilo u pičku materno? Doper Risha protiv, kako se zoveš tipa, Blesavio. Gledaj, ajme, gledaj sad hoćete pogoditi. Alo, čitrčina jedna. Usta te jebem, tvoja majmunska. Im tebe i kverti, ja pogodio. GG. Finale, tvoja helpera. ID 45 i 24. Rozi. Prolazi u finale. Ja imam nadu Rozija. Od vamo, Refa, prošao sam. Hvala, Refi. Isto Refa dva. Ja. Tvoj komša, brend, jel tako? Beži, kverti, jebem te. Moj radnik. Da idemo koji jači helper, da li je Mark ili... Sa infordićem, srver. On je rači šababa. Nemoj bežat, Klinte, nemoj bežat.
I Klint, da li će pasti ili on ili Marquez? Ovo će biti gusto! Ovo će biti gusto! Pa ovo je Mark Marquez, nažalost. Mark Marquez počinje... Mark Marquez počinje grubim rečima, au, to ne valja Marku. Ajmo Rozi, ajmo Rozi. Ajmo Rozi, ima povrednjenja u tebe. Ljuti. A de gaško? Puca. I, ko će pobedit, nemoj Rozi da mi iznevriš bro. Veliko finale. Eee, izdade mene Rozi. I, Klinta. Ajde sad konte. Tefa, Dura, koji? Ko je sve ostao sad? Klint protiv ovog Rafa, kako? Mi još jedan na Andy Eagle, Perti. Naravno. I Refa pobeđuje, da li je to moguće? Ja ne mogu vjerovat da je Klint onako jeben momak izgubio. Jovan Koles kaže da ga provjerimo, da li to je neophodno ili je neophodno. Koga da spodje? Ajde, ti sam ovog Refa.